Ovaj program sadrži plasiranje robe. Još jedan petak i vreme za nove teme do arene i već smo imali priliku da vidimo dva fudbalera Crvene zvezde ovde u paru. Tada je Marko Gobeljić bio asistent, ajde tako da kažemo, Filipu Stojkoviću i zakazali smo novi intervju, ali ovoga puta da zamene uloge i evo izašli su nam ponovo u susret. Idemo da ih pokupimo i da vidimo sada šta Marko Gobeljić ima da kaže. Tu su, čekaju momci. Moram da vam otključam. moram da vam otključam za početak. Dobro, dobrodošli. Kako ste? Rekla sam da ste ispunili obećanje. Tada je bila je priča kada je Filip gostovao da će Marko moraš da se vežeš. Koliko se sećam, tako si i mene opomenuo, moraš da se režeš. Da, da. Moram da vas opominjam. Ispunili ste obećanje. Marko je bio asistent Filipu, sada ste zamenili uloge. Jesi mu preneo, ovaj, kako si se osjećao, vruća ova stolica ovde? Boga mi, lepo je, zanimljivo je. Malo lepše ovde. Da, lepše da se sedi ovde, ti malo ovde tvrdo nešto. Da, ovo tu je katastrofa. Prošli put smo predstavili našim gledalcima Filipa. Pričao je o mnogim zanimljivim temama. Sada je došao red na Marka i da kažemo našim gledalcima šta je to što ne znaju Marko Gobeljić. Pa mislim da znaju sve. Zeleno tijelo možda nam ne bi svirali. Dobro, dobro, razumem, razumem. šta ne znaju? Pa dobro, većino sve znaju. Jel, dosta pitanja, dosta tih poruka koju mi šalju, ja to odgovaram, tako da većinu stvari u mom životu znaju. Zato možda ne znaju da sam normalan dečko. Pošto deluješ nenormalno. Pošto deluješ nenormalno, ali evo sada kada gledam vidjet će da sam makar malo normalan. Dobro. Aktivan si na društvenim mrežama, čini se najviše od svih drugara, ili je to pogrešna slika? To je laž, najviše ujadan na tim društvenim mrežama, a ja sam iza njega. Aha. Redovno odgovaraš pratiocima ili nemaš baš toliko vremena? Koje pitanja najčešće dobijaš? Pa ne znam, da li može možda dres ili... Ne, najčešća poruka da li mogu da čestitam rođendan putem videa ili da uhvatim još nekog igrača da čestitam rođendan, to je možda najčešća poruka. Da, kada si spomenuo da li može dres, to čuveno pitanje, ko je najviše dresova podelio od kada ste u Crvenoj zvezdi? Vujadine, svaki, evo to moram da kažem, da je svake nedelje ide u Red Star Shop i kupuje dresove. I to je bitno da kažemo isto, da, nije to sad, ajde mi daj dres. Da, opet je neka posle utakmice kada daš svoj dres je drugačiji nego kada odem i kupim dres i kao poklonim nekom, to može i iskreno i on da uradi. Ako je u mogućnosti da ode i do Red Star Shopa i da uzme... Ako, to jest, ako vole, ja moram se uključiti, ako vole Zvezdu, onda mislim da je poštenije da ode i da kupe dres, nego da sada stalno traže i ono, naravno, kad god možemo izađemo u susret sa dresovima, stvarno ko ne može i ko nije u mogućnosti, ali baš dosta njih, ono, na bezobrazan način ti priči kao daj mi dres. Da. Ja dosta svojim drugarima nekim nisam poklonio, da bi poklonio nekom. A onda kad bi poklanjao tako svakom, mislim, nemam toliko dresova da poklonim. Tako ako da... se ne varam, i ekonom je isto jako rigorozan po tom pitanju. Malo smo ga opustili, ali... Malo smo ga opustili ove sezone, uzeli smo mu previše dresova, ali dobro, vidjeli smo uspehe i...
tako da smo mogli. Za koga se čuvaju ti dresovi posle utakmice? Pa, najviše na društvo, na rodbinu, na neke ljude koji ti znače, eto, možda taj način. Da. Ko je jači, Batman ili Superman? Pa, iako je šef rekao da je jači Superman. Sad da je jači da se snađeš. Kaže da je jači Superman, ali ja mislim da je jači Batman. Od nas dvojice jači onaj, je to priznajem, ali jači je Batman, mislim. Nekako, to je postao tvoj zaštitni znak u Crvenoj zvezdi i kao što je za Filipa bila priča oko frizure, da li vam je nekada neko tražio da to promenite? Da li ti je šef tražio možda u nekim mlađim kategorijama da se ošišaš? Što sam dobila jednu informaciju, da li je istina? Pa nije stvarno, ne gledao on tako, zašto je on kada je došao u Crvenu zvezdu, to možda niko sad i ne zna ili manje više. Imao je dugačku kosu. Mm-hmm. Imao je, pa nemo kažem ko ti, ali imao je stvarno dugu kosu kad je ono došao i onda kad se ošišao, onda me par puta, sećam se, pecno, pošto sam ja u tom trenutku imao mnogo dužu kosu nego sada, da se ošišam, da promenim nešto, naravno kroz šalu promeni nešto, vidiš da ovako ne ide ovo. to je vičena šala, ali bilo je dosta prozivki na moju frizuru, ali dobro. Ali ostaješ dosledan. Ma, ostajem, i to je to. dok nam pogotovo ovako dobro ide, ne menjamo ništa. Ti dalje nosiš Batmana. Pa eto. Jel to samo u posebnim prilikama, kada su posebne utakmice u pitanju, ili je to sad postala tradicija? Ne, to je sad postala tradicija na svakoj utakmici. Evo i sad pa i od početka je bilo tako. Da, i na prijateljskim utakmicama nosim te gaće. Ako započnem priču, ajde kad sam iskreno, ispričao sam milijon puta da je to pokrenulo sa Krasnodarom. Da. I evo tad je krenula ta priča i evo i dan da... Gde su prvi put viđene? Su u Londonu? Ne, u Krasnodaru. Poslije Krasnodara, da? Da, kad sam pogledao navijanje, kad bi ja ne rekao, ne možeš da na Batman gaćem da viš navijanje. Da, da, da. I krenulo i onda je postalo to hit i evo i dan danas. Čula sam još jednu anegdotu iz Kruševca. Da li je istina da su te saigrači zezali da trčiš kao nosač kofera? Evo, znam ko će se smeo. Jes. Ja moram to tako direktno da pitam. To je bilo prve godine kada sam došao, bili su ti stari igrači koji su se smijali na moje trčanje. Pa dobro, i dan danas imaju neki što se smeju, žula ili neki ujadin, to kada ja uhvatim, sprint. Ne znam na kojoj utakmici bilo, na Liverpoolu, ja mislim, ili Kjeln, kad sam trčao od korner zastavice do njihove korner zastavice, izgubio loptu, te vratim žuletu. Ali koliko je trčao, nije vidio njihovog igrača. Ali koliko sam trčao i ušao sam 2 minuta pre toga, tako da više nisam mogao da trčim. Pa dobro, da, jesu, zezali su me tada u Kruševcu, ali evo, ostalo i dan danas. Da, a kada smo spomenuli taj Liverpool, tada si nosio čepiće u ušima, jel' tako, ako se ne varam? Možeš li sada da nam objasniš zbog čega? Zato što je bilo dosta tih nekih šaljivih slika i klipova na društvenim mrežama, pa da čujemo zapravo šta je bio pravi razlog. Pa imao sam neku upalu, da li od aviona ili kako, ne znam, to mi se prvi put desilo. Gdje mi je doktor na treningu, bio je izuzetno jak vetar u Liverpoolu i gdje mi je doktor dan pre utakmice na treningu stavio tu vatu da mi ne bi ulazio vazduh u uši. I naravno igrao sam i utakmicu sa tom vatom gdje sam i uzimao neke lekove da me to, jel je, ne znam ko je imao bol, ako ima neko bol, da to je katastrofa. Ja nisam ni spavao te 2-3 večeri i morao sam da držim tu vatu, ali dobro, nastalo je to poslije. Pa znao sam, ja sam samo čekao kad će da izađe, to sam znao će prvo da izađe na svim društvenim mrežama i tako je bilo, ali dobro, to je lepo. Nedavno si produžio ugovor sa Crvenom zvezdom do 2022. godine, je li tako? Da. I rekao si posle tog potpisa da ne mogu žule i vujanim bez tebe. Da, rekao sam da su mislili da će da prođe ovaj potpis
bez mene, pošto su oni potpisali ranije nego ja, ali zbog toga sam to rekao, ali vidjeli su da ne mogu nigdje bez mene biti. Je li to istina? Pa eto, ispala je istina, tako da, šta znam, eto, Bog nas je spojio, Bog nas drži zajedno, tako da, samo da mi nastavimo ovako i... A koja ponuda će vas razdvojiti, pošto se sad već postavlja to pitanje kako, ko će prvi otići iz kluba i kako ćete vi uopšte dočekati taj moment? Pretpostavljam da ste razmišljali i o tome. Ja ne želim da kako se pitala. Pa ajde tebe. Rekli smo da ko sedi na toj stolici odgovara prvi. A evo, dosta je bilo i priče sada ove zime, na primjer, eto, u Jadin je da li će ostati, da li će otići, i baš smo oko toga pričali dosta. Svesni smo da ćemo jednog dana otići, da nećemo biti zajedno, jer je to sve fudbal i bit će nam izuzetno teško zbog toga. Gdje smo baš ove dve godine non stop zajedno, ali mi smo profesionalci i moramo to da pokažemo tako kako je, šta će. Se mene pita, svi bi vozili Kia. Novi Ceed, već od 12.990 eura. Kia, najviše za vaš novac. This is what we came in for. This is what we came in for. Taš kladionice, probajte najbolje kvote, naše bonuse i cashback. Sve što moderna kladionica može da ponudi, Taš kladionice, mesto za pobednike. Da se vratimo sada na moment kada je Marko došao u Crvenu zvezdu. Kako si se osjećao kada si dobio poziv, i ako se ne varam, Mitar Mrkela je po dolasku na mesto sportskog direktora tebe prvog predstavio. Da, to sam tek saznao na ovo potpisivanju ugovora, kada je direktor to rekao, da sam ja prvi igrač. Ne znam da li sam donio on meni ili ja njemu sreću. Pa dobro, cijel život sam ja sam maštao iskreno da zaigram na Marakani u crveno-belo dresu. Iako sam počeo neslavno tim crvenim kartonom. Posle 7 minuta provedenih na terenu, da. To je možda za mene jedan od težih trenutaka u životu, gdje nisam mogao jedno 2-3 dana da dođem sebi. Bukvalno. Čekaj da pitam Filipa, kako ti si tada gledao Novajlija isto u klubu, ulazi na teren, posle 7 minuta dobija crveni kart? Pa dobro, imali smo taj period na pripremama gdje smo se upoznali malo bolje i nisam znao da je toliko ludo. Ali dobro, bila je rešena utakmica, pa je nije moglo da mu se zameri, ušao je sa puno želje u taj meč i eto napravio, aj ne mogu kažem glupost, to je u trenutku želje da zaustavi tu kontru, malo je grublje ušlo. Ja rekao to kao da sam sišao sa tribine i uklizao igraču, kao što bi vjerojatno svaki navijač uradio to. To je prvo, ja sam dosta vremena provio na toj tribini i onda znam. I onda sam možda tako reagovao, gdje sam posle shvatio da tu emociju mora da stavim sa strane i da igram pametno. Koliko emocija utiče na vaše igre u Crvenoj zvezdi? Jer je utisak neki da prosto utakmice za koje niko nije verovao da Crvena zvezda može da pobedi, da je upravo ta emocija bila presudna. Pa dobro, sigurno da ta ljubav prema Crvenoj zvezdi nam daje još veći motiv da pobedimo jačeg protivnika od nas. Sreća, tu su Žule, Vujadin, tad je bio Radonja, Adža, Srna,
dosta igrača koji su ponikli u Crvenoj zvezdi i koji vole iskreno Crvenu zvezdu i znaju šta je Crvena zvezda. Tako da, da svaku utakmicu, nebitno da li je trening ili prijateljska ili Liga šampiona, ulazimo sa tim dodatnim motivom koji nam dosta pomaže u utakmici. Ti nisi slavio gol koji si dao dok si igrao u Napretku? Da, dao sam na Marakani. Protiv Crvene zvezde, da. Crvene zvezde na Marakani. Pa nisam mogao da slavim jer sam pre možda mjesec dana pre toga bio na evropskoj utakmici. Ne znam s kim smo igrali tada na Marakani. Slagat ću vas sa nekim, Žule to bolje zna. Šta je Žule? Kod Grofa bio? Da, kod Grofa. To što znam, možda onaj Kajrat ili? Kajrat ili tako neki, da. Da, Kazastanci su bili u bitku. Uh-huh. Da, bio sam na tribini i da posle mjesec dana slavim pogodak, stvarno ne ide. Da li imate uopšte period neki tokom godine kada se ne priča i ne razmišlja o Crvenoj zvezdi i kada eto vi možda niste zajedno? Pa teško da ima, iskreno teško da ima, jer što molimo da kažemo, uvijek se gasiramo sa tim pesmama i sa navijenjem, tako da kada imamo slobodnog vremena izađemo i onda nam je posebna draž da se još više izgasiramo, tako da uvijek je ta Crvena zvezda, uvijek je tu, ne možemo, vjerovatno ne možemo bez nje. Koja vam je najdraža utakmica do sada, a koje vam je bilo, da kažemo, možda najteže gostovanje ili najteža utakmica? Pa ja mislim da ćemo isti odgovor da damo, sigurno. Da je to Krasnodar na Marakani i Pariz. Nije Liverpool? Najlepša? Ne. Najdraža? Ne može da se uporedi. Meni. Da, iskreno. Mislim, Žuletu, Vojadinu i meni, to sigurno znam da je... Samo pričamo o toj utakmici, da nam je Krasnodar vrhunac. A mislim da je... Ne može ni Liverpool, ni Salzburg, ni onaj ludnica u Salzburgu, na primjer. I opet je Liga šampiona i sve, ne znam da. Zato što niko se nije nadao tada od... Možda da je i to bilo nas da ćemo ući u Ligu Evrope, da možemo nešto napravimo veliko. Ma, ja prvi put sam čuo da su to trenutku ljudi na stadionu plakali od sreće. Evo, Jovana je plakala, eto. Jovana je plakala, pitaš li me kao ti bi bilo šizi. Stavite sreće za ente, ja ne odgovaram na pitanje. Sam malo posebno pitaš. Zašto si plakala protiv Krasnodara, a nisi plakala protiv Liverpoola i Salzburga? Ako je već ispe, kako znati da nisam plakala posle Liverpoola? Videli smo emocije na terenu protiv Krasnodara. I znamo da ti nije pogledao kao Salzburg i kako se gleda. Krasno da se neće nikad zaboraviti. Dobro, činjenic. Odgovorite na pitanje, odgovorite na pitanje. Stigli smo do arene. Tako imamo mi jedno pravo na pitanje. Da. Možda odgovori samo na to pitanje, ako bi bila ljubav. Mogu da odgovorim. Tako je, zaista je bila neverovatna emocija i na terenu i na tribinama, tako da niko nije mogao da ostane imun na to. Delimično smo zadovoljni. Sad imamo jedan mali poklončić za Marka Gobeljića od Den Sporta. Kako znaš sve? Pa vidim, pretpostavio sam ovdje da je jedan lep duksić za tebe, Gobelja. Izabrali smo najbolji tako. Pa uzeo si mi posao, što se kaže. Pa morao sam da te preduhitrim. Ili se boriš na neki popust u Den Sportu. Nadamo se da ćete da uslišite naše molbe iz prošle emisije. Rekli smo im prošli put, nismo još dobili popust, nadamo se da ćemo posle ove emisije dobiti popust još neki. I Jovana sa nama isto. Molim vas. Još nisu zelene patike? Nisam. Ima još vremena, sad kad krene ovo lepo vreme, trebaće mi za teren, za utakmice. Mi se družimo naravno i dalje, pratimo vas u stopu, pratimo i Crvenu zvezdu i želim vam puno sreće, da svaka naredna sezona bude sve uspešnija i da se uvek ovako rado najedvite jade odazovete da budete gosti. Pa hvala tebi, uvek smo tu. Uvek smo tu za tebi. U službi Crvene zvezde. Tako, hvala vam momci još jednom, neću vas više zadržavati, obaveze ih čekaju. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji i ostanite uz program Arena Sport i čekajte neke nove teme do Arene. Doviđenja.
Ovaj program je sadržao plasiranje robe.